ćemo praviti krokete od pire krompira. Zato nam je potrebno brašno, jedno jaje i ništa više. Poslije ćemo da pržimo dok napravimo krokete. Brašna dodamo još, smo dodali, da ne bude mekano, da može da se oblikuje, znači po potrebi dodajemo, da mogu da se prave kroketi. Sad naši kroketi su spremni za prženje. Sad ćemo da ih ispržimo na ulju i to onda bi bilo. Ovo smo dobili ovoliko kroketa, otprilike 200 grama brašna, jedno jaje i 4 krompira smo samo napravili, pire krompir. Može se jesti samo, može se jesti preliveno pavlakom ili nekim sosom ili sa mesom koji je napravljen već po želji kako.